Mark Twain je jednom rekao, nema vremena, tako kratak je život za prepirke, izvinjenja, prezir, prozivanja za odgovornost. Imamo samo vremena za ljubav, disati punim plućima, voleti celim bićem i graditi odnose pune razumevanja i podrške. Kako život treba živeti i kako pomoći onima koji ga preživljavaju? I da li smo mi spremni da priznamo da smo slabi, da imamo probleme i da ih rešavamo? Ili nam je lakše da se krijemo i da na sve to žmurimo? O čemu ona piše u svojoj trećoj knjizi Živote živeo, to pitam autorku, ona je psihoterapeut, Biljana Ćulafić, moja je gošća. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našli. Radujem se što ćemo sad pričati za kraj emisije o nečemu ovakvom, što bi rekli, tu nam je. Prolazi, a mi, dok se osvestimo, ono prošlo. Da, da. I kad smo mi spremni da kažemo živote živeo? Jel to treba da napravimo neku drastičnu promenu, neku odluku? Znate, uglavnom donosimo te novogodišnje, jel? Da. Jel treba i u ovom slučaju da onako podvučemo, da nešto presečemo i kažemo, e, sad ja okrećem drugi list, sad ja živim život za mene punim plućima kako ga ja vidim. Jel moramo ili može samo onako da krenemo s jednim malim osmehom? Pa može se krenje s malim osmehom, a neko od početka života ima taj entuzijazam i ima taj ljubav, ima tu ljubav prema životu. I to moram reći da to ide zapravo od onih ljudi koji su odrasli u funkcionalnim porodicama, harmoničnim. Oni mogu od početka, imaju sigurnost u sebi, imaju sigurnost u svetu oko sebe i punim plućima mogu da kažu živote živeo. Za ove druge, u koje spadam i ja, koji su imali dosta turbulentno i odrastanje i izbeglištvo i ne baš uvek funkcionalne neke odnose, ovako i u porodici, pa i u porodici koju sam sama stvorila kasnije, mi smo se morali nekako izboriti da prepoznamo zašto je život tako lep. I ja, kad kažem... Je li onda ovi drugi više vrednuju? Ja mislim da. Ja mislim da i lepota života se zapravo upozna najviše onda kada iskusim jednu drugu stranu koja je i siva i crna i bolna i teška. Ja sam inače psihoterapeut koji se prevashodno bavi traumama i slušam jako teške priče ljudi. I uprkos tome... Koliko je toga u ovoj knjizi? Ima toga dosta u ovoj knjizi i kroz rad sa tim traumama ja sam ispoznala koliko je život lep. Zato što život nije samo jedna tužna priča. Ta tužna priča bilo koga od nas može da se preokrene u promenu, u sazrevanje, u rast i razvoj. Zapravo i kišni dani su dani života i sunčani dani su dani života i divno je to što život može da se razvija i što mi uvek možemo da se okrenemo ka životu. To je kao onaj roman Charles Dickensa sa onom Scrooge-om koji na kraju otkriva ipak da su međuljudski odnosi, odnosno ona božićna večera, nešto najlepše što može da doživi, a ne sve ono što je sticao. Znači, nije sve u novcu, kako se danas prikazuje, ipak je mnogo toga više u zdravim međuljudskim odnosima. Ja o tome pišem u ovoj knjizi. Pišem, ona je onako jednim delom ispovedna i ide onako u neka moja svakodnevna razmišljanja. Jednim delom su to razmišljanje o psihoterapiji. Jednim delom je čak posvećena i mladim psihoterapeutima i drugim mojim kolegama psihoterapeutima koji mogu dosta tehnika iz ove knjige da nauče, baš kao što mogu u knjigama Irvina Jaloma. On, recimo, je moj neki onako, kako da kažem, uzor što se tiče pisanja. E, dobro, ali sad kad ste mi sve ovo ispričali, ja sam doneo zaključak da je ovo knjiga namenjena svima. I poslovnim ljudima. Tako je. I onima koji žele da budu poslovni. Tako je. Tako je, s tim što ja moram reći, ovo nije popularna psihologija. Dakle, ovde ako budete čitali, verovatno ćete se nekad i rastužiti, možda ćete nekad i plakati i radovat ćete se i zapitat ćete se. I ono što je važno, ova knjiga podstiče svakog od nas da imamo kritičko mišljenje prema svemu, pa i prema onome što je napisano u ovoj knjizi. Jer nekako danas nam to nedostaje da imamo prema svemu kritičko mišljenje. Hoće li nam pomoći da imamo prema sebi? Da, ovo je knjiga koja se velikim delom bavi time, jer svi mi ljudi zapravo, psihoterapeuti, psiholozi, socijalni radnici, svi mi pomagači, zapravo imamo tu šemu samožrtvovanja. Hoćemo da pomognemo drugima, ali najteže naučimo onaj zadatak da pomognemo sebi. Dajemo kišobrane drugima, mislimo da smo jači, kisnemo
i onda sagorimo i velikim delom je posvećeno tome kako da ne sagorimo i kako da razvijemo tu zdravu ljubav prema sebi. A hoćemo li mi posle pročitane vaše knjige pomoći sebi da priznamo kakvi smo? Kako smo gledali na neke ljude, na neke situacije, da priznamo da smo grešili? To je jako važno da prepoznamo i da priznamo i da se izvinimo. Mi mnogo toga možemo da promenimo. Ništa nije, kako da kažem, ništa nije izgubljeno sve dok imate snage da nekome kažete izvini. Je li danas, evo, Džibon je to opevao, ali danas najteže reći oprosti? Jeste, zato što danas vlada, da kažem, neka mantra, ja sam okej, ja sam u pravu, ako se ne slažeš sa mnom, ja idem dalje, idem na neki... na neku drugu Facebook stranu ili na neku drugu gde ću da čitam ono što se slaže sa mnom, a ne da ja razmislim i možda stvarno sam negde ja pogrešio. A to je velika stvar. Mi kad kažemo izvini, to vrlo često znači volim te. I volim te i žao mi što sam te povredio. I kad prepoznamo gde smo grešili, koga smo povredili, vidimo sebe tog takvog s tim manama i zavolimo takvog. I onda je nam onda lakše da volimo druge sa svim njihovim manama i vrlinama. Naravno, naravno. Naravno, jer ako ne pogledamo u sebi i naše mane, nažalost, mi ćemo projektovati te naše mane na druge. To je ono što se kaže, ako imate narcističnu osobu, ona je ta, ja sam u pravu i moje potrebe su na prvom mestu i samo je slušajte šta priča o drugima, zapravo priča o sebi, zato što nije pogledala u sebi. A dolazi li nekad to ja sam u pravu iz godinama? Evo ja ću sad... Evo ja ću sad kroz ovaj naš razgovor da pokušam da budem iskren prema sebi. Ja do 20. 21. pa niko pametniji od mene nije bio. Niko mudriji, niko... Pa to je ono toliko samoživo stvorenje bilo. Ja sebe i da ja budem u pravu i da ja dokažem da sam u pravu. Danas me uopšte to ne interesuje. Danas mi je samo da mi bude... sve prođe s lakoćom i da budem zadovoljen i srećen. Jel to dolazi s godinama? Ili s nekim iskustvom? Šta je presudno? To dolazi s godinama. Znate, to je kao kad meni jedan čovjek je rekao, kaže ovako, ne znam, nekoj zabavi smo bili, čime se ti baviš, ja sam psihoterapeut. Kaže, to je glupo zanimanje, to je nepotrebno, čovjek sam sebi treba da pomogne. Ja sam sve u životu sam sebi pomogao. Ja sam njemu samo rekla bravo. Mislim, zašto ja sad da se raspravljam sa tim i kako ja njemu da objasnim da je nekada najveća snaga u čoveku da potraži pomoć. Nekada je stvarno onako potrebno mnogo snage da kažemo čekaj, ali ja ne mogu ovo da sagledam sam, daj da pitam nekoga za pomoć. To ne mora nužno da bude psihoterapeut, to može biti prijatelj. Jasno. Tako da potrebna je velika snaga čoveka da kaže čekaj, nisam... Znači onda je ova knjiga i samo pomoći, jel? Jest. Na neki način jest. Da. Šta nam je, je li postoji uopšte neki test da mi nešto uradimo, ne odgovorimo na neka pitanja, nešto uradimo da kažemo i dobijemo rezultat, ne ceniš sebe, ne voliš sebe, ne poštuješ sebe, ne vidiš pravog sebe? Pa znate šta, osjećanja su uvek tu nekako presudna. Kako se mi, pre svega da vidimo kako se osjećamo sa ljudima oko nas, jel? Da li se osjećamo dobro sa našim prijateljima, da li se osjećamo dobro sa našim partnerom, šta nam tu smeta, da li možemo otvoreno i iskreno da kažemo. Ako stvarno osjećamo negde da smo potišteni, a da ne znamo čak ni zašto smo to potišteni, onda je prava stvar stvarno otići na psihoterapiju. Meni često dolaze ljudi koji ne znaju zašto su anksiozni, uznemireni, ne znaju odakle to ide. Tačno, da. Ne znaju odakle im dolazi. Kažu, ja sam nešto tužna, nešto mi se... I onda naravno istražujemo kako osoba živi. Ja sad stvarno slažem sa egzistencijalistima, ono si kako živiš. I recimo, jedan samo kad mi čovjek opiše svoj dan u kome on čak ni ne sedne da bi doručkovao, ja onda vidim da koliko osoba ne ceni negdje sebe. Jer su ti mali rituali, sešću, posvetit ću se tome, neću odgovarati, ne znam, na pitanja šefu, ovome, onome, ovo je vreme za mene, izdvojit ću vreme za sebe. Sklonit ću telefon. Da. Da, sklonit ću telefon, uzet ću knjigu. Može li danas to svako sebi da priušti? Ja ću da budem iskrena. Jako teško. Živim u vreme kapitalizma, živim u vreme konzumerizma.
živimo u vreme kada smo jednostavno vezani za te telefone. Živimo u matriksu, to je istina. I mnogo je teško reći ne i izdvojiti vreme za sebe, za knjigu, za promišljanje, za razmišljanje. Sam kapitalizam u smislu da ljudi rade po dva posla ili da rade prekovremeno, nama ukida to slobodno vreme da kritički razmislimo o svemu. I sad ovo sve što smo ispričali u proteklih 10-15 minuta, šta je teže? Da se kaže izvini ili volim te? I prema sebi i prema drugima. Ja mislim da je teže da se kaže izvini. To je mnogo teže, zato što ako kažeš volim te, to može biti floskula, ali ako kažeš izvini sa razumevanjem zašto se izvinjavaš, to je onda kako da kažem. Kad kažemo volim te, mi ne umanjujemo naše ja, kako da kažem. Mi ne dovodimo u pitanje naše ja. Ako kažemo izvini, dovodimo u pitanje neki naš postupak. Potrebno je mnogo više hrabrosti da se kaže izvini, ja sam pogrešiv i to je u redu. Mi smo na kraju, ne postoji savršen čovek. Mada mnogo težimo tome, ali to ne postoji. Taj savršen čovjek je Superman, koji nije sa ove planete, koliko ja znam, nego sa neke druge planete. Jel? Ako pogledamo one film o tim super ljudima. Da, o tim junacima. Da, a i oni imaju svoj alter ego koji je pun... Pa ja sam sad hteo da kažem, nego nemam puno vremena, mogli bi i o tome sad da diskutujemo koliko su oni savršeni. Evo za kraj, i partnerski odnosi su u ovoj knjizi. Šta je tu presudno? Znamo li, sve razgovore do sada koje sam vodio i sa vašim kolegama i sa drugim pisama, kako odabrati pravog partnera? Jel treba uopšte da nam to bude neko pitanje kako odabrati? Treba da bude pitanje. Treba da bude pitanje i ja sam uvek za to da ljudi pre braka odu na bračno savjetovanje. Da bi se upoznali šta zapravo brak donosi. Brak nije ta ceremonija venčanja gde će se vaš partner i vi obući u nešto najlepše i onda ćete živjeti srećno kraj života. Glagol. Ljubav je glagol, ja volim da kažem, i na njemu se mora raditi. Ono što ja preporučujem ljudima je svakako da neko vreme žive barem 6 meseci zajedno, jer u tom životu zajedničkom vi možete videti i vrline i mane to od nekoga, pa proceniti da li vi možete se uskladiti ili ne sa tim nekim. Nema savršenog odnosa, u svakom odnosu će biti svađa, konflikata, ali veće šanse imaju da opstaju oni ljudi koji pre svega poštuju ravnopravnost, koji shvataju da u kapitalističko vreme nema mesta baš za neki patrijarhalan odnos, već ima mesta za ravnopravan odnos, gde moramo da podelimo obaveze danas i muškarci i žene moraju da rade i ta ravnopravnost je mnogo bitna. Ajde da zaključimo s tome. Uz ljubav, razumevanje, poverenje, poštovanje, kompromis je u kolikoj meri? U velikoj meri je kompromis i što se tiče ljubavi, mnogo je važno da negujete taj odnos nego da budete u pravu i mnogo je važno da budete prijatelji. John Gottman je u jednom takvom, postoji čak i test i pitanje, sa nizom pitanja gde zapravo u tom predbračnom savjetovanju on otkriva sa 90% pouzdanošću da li će brak opstati ili ne. A znate što je najvažnije? Da li partnera doživljavate kao najboljeg prijatelja? Ako doživljavate tu osobu kao najboljeg prijatelja, a ne vašu mamu, tatu, ne znam nijakoga... To sam čekao da mi potvrdite. To je to. Onda će to opstati. Da. I za kraj bih vas kratko pitao, nesebično delite ovde i vaše iskustva sa vaše psihoterapije, sa vaše susrete sa Branislavom Lončarem. Tako je. I ja se slažem s vama, treba danas potražiti pomoć. Rekli ste od druga, prijatelji, ja mislim da ipak treba to bude neko stručan koji može s distance da vas pogleda. Kako psihoterapeuta da odoberemo? Pa, znate šta, to je isto važan osjećaj. Mislim, bez ikakve urede, ovo što ste malo pre rekli da vam je neko rekao psihoterapeutu, danas se svako i predstavlja kao psihoterapeut. To je tačno, još uvijek nemamo zakon koji bi bio preko potreban kod nas. Zapravo, nemojte se stideti da tražite i diplomu. Po meni, psih pravi dobar vrstan psihoterapeut bi trebao najmanje da je sam išao 250 puta i sam da je sedeo u stolici klijenta. To je neki uslov za dobijanje nacionalnog sertifikata i evropskog sertifikata za psihoterapiju. A što se tiče drugog, možete malo da istražite koji modalitet vam odgovara. Postoji toliko vrste. Imate terapiju razgovora, imate terapiju kroz pokret, imate telesnu psihoterapiju. Dakle, šta vama po senzibilitetu odgovara? A onda pogledajte malo, ako imate ovako priliku na YouTube ili negdje da vidite kako taj čovjek priča, kako čovjek izgleda.
Onaj ko je vama simpatičan, ko vam legne, verovatno će vam leći i na psihoterapiji. To oseti. To se oseti. Treba se vodimo time. Mora da se desi klik. Ako nema klika, nažalost, kako god da ste vi vrstan psihoterapeuta, taj psihoterapeut vama ne može pomoći. Da. Do tada... knjiga samopomoći, života živeo. Tako je, tako je. Ne leči samo psihoterapije, leče životinje, ljubimci, leče meditacije, leči joga, leči mnogo toga. I leči priroda. Da, zagrljaj. Hvala vam puno, Biljana. Tako je. Da.